projekata, s obzirom da je ovako godina krizna i teška, pa moraju da se rade mnogi zadaci, mnogi poslovi, tako ja radim mnoge projekte. Hvala Bogu da nekako mogu da ih uskladim i upakujem jedno u drugo, pa sam tako smislila jedan novi projekat za decu, italijanski kroz glumu. Spojila sam svoja, da kažem, dva zanata i iskreno radujem se što ću raditi sa decom zato što mi je malo, moram priznati, muka što radim sa starijima. Deca su nekako najiskrenija i najdragocenija i ispunete pozitivnom energijom. A pritom ne samo što ću raditi sa njima, nego ću raditi i ono što volim. Pogotovo što to mogu da radim u svojoj, da kažem, školi gde ja učim i gde nadograđujem engleski jezik. To je škola stranih jezika Kontekst. I ne samo da učim i da predajem u toj školi, ja jednostavno volim dosta toga kreativnog i da stvaram u njoj, pošto su tu i mladi i direktor je tako duhom mlad, pa mogu mnoge stvari interesantne da se prave. A ono što je interesantno i vezano za školu Kontekst je što ona okuplja mlade i opušta mlade baš na tim žurkama, koje su vrlo specifične i to pogotovo po nekim velikim diskotekama, što mladima danas imponuje. Mi se tu tako družimo i zabavljamo, ali i spajamo znanja. Ono što je super, to je da su te žurke tematski napravljene i svake godine nešto upečatljivo, a to je, to su karaoke. I svaka grupa francuskog, engleskog, italijanskog peva neku svoju pesmu, onda bude takmičenje i onda najbolja grupa pobeđuje. Obično tu žurku proprate neka plesna grupa, pa učenici ove škole mogu da se opuste uz tu plesnu grupu, bend i tako dalje, što je, ja mislim, ovako jedna velika karakteristika škole Kontekst. A sad, naravno, semestralni deo, naravno da mora da se uči.